Ovde je sve zarojilo. Molim vas da obratite pažnju. Kladenče sa lekovitu vodu. Ej, evo ovo lekovita voda! Ne! A? Ne! Nije, a šta je lekovita? Koja je lekovita voda? Ne, za umivanje koga bol u oči? Kaži, koga bol u oči? Slobodno neka izađe. Kako kaže Pejče? Jel znate Pejču? Šta kaže on? Koga bol u oči? Slobodno neka izađe, neka se umije. Ja ću u apsu da idem. Evo, kladenče sa lekovitu vodu. To je sve zarojilo tu. Na to ide u televizor? Da. Evo, a čekaj, ovo šta je ovde? To je malo dalje lekovita voda, dobro, sviđa mi. Dobro. Hvala, a koja je ulica Pasi Poljana ovde? Pa, ova se Pasi. Ne, a koja je ulica Pasi Poljana, kako se zove? Ova? Da. Jel ovo je ta što nije asfaltirana, jel tako? Da. Dobro. Ali neće asfaltirati. Nema ništa? Ništa. Ja, da. Ništa je smakao. A gde Pejča, šta radi? Čekaj, sad ću dođem da mi objasnim. Evo, to je sve zarojilo, to je sve džubre ovde. Čekaj, kaži mi, a šta mu se desilo? Peć? Aha. Pita njega, ja ne znam. Pa šta bilo s nje, s Pejčom? Ne znam. Pa kako malo pre ste znali, sad ne znate, babu majku. Sad neće da pričate, neće. Ne, osnovno ne znam šta je s Pejčom. A nema ga? Ma ima ga, voli se smo počeli. Motor, ja mamu moja, a tepa još lisice, jel ubila, golubila? Uh-huh. To spasa nema od njega, majke. Ja. Dobro, momci. A ti odakle si? Ja iz Niša. To zlotvorbe. To zlotvorbe, zlotvorbe. Prijatno i doviđenje.